Javno komunalno preduzeće Gorica godinama je bilo u problemu. Sada polako izlazi iz finansijskih problema i ne može da odreaguje brzo kako bismo svi hteli, i građani i rukovodstvo, rekla je gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski. Kao grad pomažemo maksimalno, dodaje Sotirovski, upravo će Direkcija za izgradnju grada urediti pristupne stase groblju. Što se tiče uređenja samih grobnih mesta i zelenila, mi smo to poverili Gorici da Gorica organizuje posao kako najbolje zna i ume. Problema je dosta, finansijskih problema takođe, mnogo je bolje no što je bilo, ali kažem, potrebno je vreme da se Gorica izvuče iz onih problema u kojima je bila. Takođe, oni su potpuno svesni da su građani plaćaju grobna mesta, zakup grobnih mesta, i da bi to naročito u oči velikih praznika, u oči zadušnica, da je neophodno da groblje bude sređeno. Koliko u tome uspevaju, to naši sugrađani najbolje znaju. Ne bih rekla da bi to moglo da se oceni dobrom ocenom. Dakle, za sada trojka, ali verujem da će biti bolje. Gradonačnica je dodala da je problema mnogo i da je potrebno da groblje bude bolje uređeno, i da se nada da će javno komunalno preduzeće Gorica u narednom periodu poboljšati svoj rad.